svi. Ovoga, piše... Aleks, pa da, evo imao sam ovu raspravu, sam ove sezone, mislim raspravu, ja sam ostao zapravo šokiran, nisam znao da li sam u šoku ili da li da se nasmijem kad mi je rekla ovo je naše realno stanje, mislim ja sam s Aleksandrom, nisam se svađao, niti ništa da bi to bilo naše realne stanje kad sam prokomentirao ono i kad je rekla da sam ja protiv vezanja jer Dejana iskreno, meni niš džepa, ni tu džepa, će ona biti s Dejanom, će biti tu s bilo kim s kim god, iskreno, šta? Iskreno, nije me briga. Ovoga da se promijenila ove sezone svakako je na bolje. Ne radi više scene kako je radila prošle sezone. Eto. Vas dvoje ste se muvali jedno mjesec dana prošle godine. Da, mjesec dana. Kako niste? Nisam. Po ceo dan zajedno. Ona tri dana prijala. Trajalo. Tri dana, da. Podignemo Frana, kaže, pa ja ne bi da žurim. Ona mi prija posle Paule. Ne, to je bilo posle mine. Ovoga, da, preče Ana Janjuša. Pa, očekujemo svi od Janjuša da nađe dečka. A ti ne biraš ove godine. Janjuš je jako loš. Šalim se, ne. Za Janjuša stvarno nemam ništa loše da kažem. A što sam te sramota, Alex? Pa nije me sramota, nego neugodno mi tako kad ne mogu... Zašto? Pa niste imali ni seks, ni ništa, niste bili u vezi. Nismo, ne, pa nismo zezali. Pa dobro, ste se muvali lepo, tad si pričao lepe stvari. Kak mi zezali ste? Evo, seća se Džedović. Najlepše stvari si pričao, Alex. U pubu, ljudi se za stolom ovako držali. Kako bi za stolom, nismo nikad za stolom ovako. To je bilo, Milane, samo moram da ga podsjetim, to je bilo u periodu kada je dići, on što se patio, što nisi bila kad sam ja patila i mi kao ajde da se teražili. Otišli u pub i držali ste za ruke i kao ona, a ja ko mama njemu, mislim. Dobro, njemu je svaka izgleda ko majka pored njega. Ovoga, da. Janjuš, mislim da je stvarno super, nisam se prošao sezone. Slavo u životu nikad nisam. Svađa si, uglavnom poslije će Aleks, Janjuša će ostaviti, to je to. Opa! Kako se uznemirio. Da, ne mogu, uništili ste mi nominaciju. A ne možeš sad ješ na cigaru, dođe da ti gledam oči. Čekat ću ja tu. Ne. To ne znam, i ja više, toliko je zbrzo. Aleks sam posla, Janjuša sam ustavio. Moguće da ja vas poremetim ovoliko? Jer sam s njim u super odnosima. Fran, šta ti se najviše sviđalo na Aleks? Milane, zezali smo se, kakvi, nemoj me zezati. A zezati, ajde, stoj tu dok Marko ne završi. Ajde. Okej, evo, malo smo se i našalili sa bivšim dečkom Paule Hublin, a sad ćemo čujemo Anđelu. Anđela dolazi iz Herceg Novog, ali zamalo. Odakle se ono ti? Ipak, ja sam u Đenovići.